Viditi to. Znači, Ela konačno više nema, ha? Kakva šteta. Valjda to znači da neće biti ničeg interesantnog u budućnosti. Sada nema ničega što mi može stajati na putu. I svi ostali i dalje veruju u mene. Samo je pitanje vremena kada ću se rešiti policije. Šta misliš o tome, El? Ovo je moja savršena pobeda! Tako je! Ja sam pobedio! Jesi li rekao da neće biti ničeg interesantnog u budućnosti, Ryuk? Pa, obećavam da to neće biti slučaj. Od sada pa nadalje. Pokazat ću ti izgradnju novog sveta.